Da bi ratari Čačanskog kraja pogođeni prošlogodišnjim poplavama mogli da započnu i uspešno okončaju prolećnu setvu kukuruza, pobrinula se i Organizacija za poljoprivredu i hranu Ujedinjenih nacija, FAO. Poljoprivrednici kažu da je svima poznato koliko je za njih bila teška prošla godina, ali ni da ovo ne nagoveštava bolje dane. Zbog toga je svaka pomoć, navode, dragocena. Dobili smo do sad 320 kg koncentrata za krave i sad 400 kg đubriva i 2 džaka semenskog kukuruza. Da li vam je to dovoljno? Pa dobro, u principu nije dovoljno, ali je dobro došla pomoć, naravno. Ste dobijali do sada pomoć? Samo koncentrat za krave. Svaka je pomoć dragocena, a da bi nahradilo ono što smo mi izgubili, to stvarno nije, ali ipak je uvarica. Ono ti kažem, prošla je godina bila taka kakva je. I ova nas je godina potrla isto. Imali smo do sad, jesmo imali 3 poplave do sad u ovoj godini. Pa sad, a nadamo se, ako bi sad ovo izlepšalo nešto, da počnemo da radimo. Ništa nismo radili. Ja posjedujem 15 hektara zemlje, ali ništa nisam još ništa radio. Evo, sutra tek nešto da probam da sejem neki kompira. Prošle godine imao sam 6 ari kompira, to je poplavila Morava i ništa nisam imao toga. Nadležni u Gradskoj upravi za lokalno ekonomski razvoj u Čačku podsjećaju da je FAO već donirao đubrivo, semensku pšenicu, ječem i koncentrat za svinje i krave, a da je sada došao red na kukuruz jer će setva uskoro. Ovo je donacija FAO organizacije, jedan od paketa, znači paket kukuruz, dve setvene jedinice kukuruza, odnosno 50.000 zrna kukuruza i 400 kg đubriva. Poljoprivredni proizvođači su ove prijave popunjavali preko predstavnika mesnih zajednica ili ti mesnih kancelarija. Prijave su se popunjavale negde krajem avgusta meseca prošle godine. Prošle godine u Čačanskom kraju poplavljeno je 1902 hektara poljoprivrednih površina, a štetu je imalo 1171 domaćinstvo. Ukupna šteta od poplava procenjena je na 812,67 miliona dinara.